Зовем се Мики. Мики Терор, да будем прецизен. Терор, ово може да звучи неопично. Али верујте ми, моје уврнуто презиме није разлоз којег сам овде. Овде сам, да бих вам испричао причу. Причу, коју ћете добро запамтити. Знам да сте се сви ви некада запитали, како то смрт у ствари изгледа? Епа, ја ћу вам открити ту тајну. Јер ја сам видео смрт. Било је то једне, на изглед, убичајне ноћи. Беше око 10 сати, а наполје је плјуштава киша. Конобар ми је донео пиво. Обично сам нарочивао жешће пића, виски, джек. Али овога пута је било другачије. Добио сам шта сам и тражио, велику пивску чашу наточену до врха. Прво сам принео нос пени, а онда сам се облизнуо. Спреман да на екс лјуштим цело пиво. Онда сам је видео. Смрт. И ја. Седимо. Један преко пута другог. Којим послом? Ћутимо, а? Дакле, шта ће Мики да учини? Да ли ће само шетати када се ништа није ни догодило? Не! Мики ће узети шта му припада. Зграбио сам ту чашу и цело је сљуштио на екс. Dakle, dame i gospodo, nikad nemojte piti u kafani zlatno.